Je, to se ne mogu poželiti. To fakat je. Neću, dakle. Ulicom na koktelima bilo.
Mislim, nije, ne znam. Questo è bello. Sì. Chi non è... Prima che tu Alka imamo fine stvari, onda mi se... Toga sam se snimio. A prestani to govoriti, rekao sam. Ali ja bi htio ovaj da sam opisao u smeću. Pa jako je prebaciti, ali ako je.
Baku se treba. Ne mogu. Bez Na testu za 5, dobi 5 iz testa. Jako visoka. To vidimo. Što mi niste to? Kaj ona... Zato što ja znam svoj put. Neću ih dobiti. Ja znam, imam frendova. Imam prijateljicu. Ništa nisi znala. To je lijep sunčan dan, eto mi je danas rođendan.
मेरो बिहाको यो निस्केछ Puntiers,刚会在小伟很礼貌。那么远吗？他是在离那么远。好吧，那我把你弄近一点。你确定身体要这么歪？很奇怪。你来啊！斜着来，斜着来，斜这里，斜这里。有一个不一致性的贴完了。所以我们要沿着看它，来看啊，看大哥啦。
Čekao izrezati uši. Jel radi kiosk, Bose? Give it to me.
I to piše da je to obavezno ovoga trebaju uglavnom projekta. Probajte, valjda mu se kao. Tamo stoji, čekajte, gdje je Veli? Moram Ante, gdje ti želiš? Pa idemo. Ajde Ante. Toi, tu peux pas être serveur du coup. Serveur, tu sais, il faut vendre. Jasno, a ovo ostalo bi pobjedilo moja.